Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak iz kombinatorike. Imamo šest numerisanih sedišta na jednoj klupi i tu trebamo da rasporedimo tri devojke i tri mladića, tako da nikoje dve osobe istog pola ne sede jedna do druge, na koliki prvi način to može da se uradi. Dakle, mi imamo ovako jednu klupu i sad tu imamo nekih šest sedišta gde mogu da sede tri mladića i tri devojke e sad, s obzirom da je tek zadatka ovakav, on nam daje izvesno ograničenje, dakle imamo šest sedišta, imamo tri devojke tri mladića, dakle to će sve biti popunjeno i neće smeti da sede kako hoće nego neće mo moći da sede dva mladića ili dve devojke jedna pored druge recimo, na primer jedan od slučajeva je da ovde može da bude prvi mladić pa ne sme da bude ovde, nego će biti recimo ovde drugi i opet ovde prazno mesto i ovde će biti treći mladić. Drugim rečima što se tiče devojaka ovde može recimo da bude prva, ovde druga i ovde treća. E ajmo da vidimo s obzirom da su mladići zauzeli ove stolice, odnosno ova sedišta prvo, treće i peto, na koliko načina oni mogu da sednu na ta tri mesta. Dakle šta tu imamo? Pa imamo neka tri mesta i trebamo na ta tri mesta da rasporedimo tri mladića pa s obzirom da sva tri mladića možemo da rasporedimo u pitanju su permutacije bez ponavljanja od tri elementa dakle što se tiče mladića to su permutacije od tri elementa to je jednako tri faktorijel odnosno tri puta dva puta jedan a to je jednako šest takođe imamo tri devojke, one takođe trebaju da zauzmu ova sedišta, ajde drugo, četvrto, šesto, ali mogu različito da sede, recimo ovde može sedi druga devojka, ovde može sedi prva, ovde može sedi treća, da vidimo na koliko načina to može da se uradi. Pa opet imamo isto, imamo tri sedišta na koje ona potencijalno mogu da sednu, imamo tri devojke, to će opet biti permutacije bez ponavljanja od tri elementa, pošto upotrebljavamo sva ta tri elementa i možemo sa njima da radimo to je 3 faktorijal, to je opet 3 puta 2 puta 1, to je 6, i na kraju sada kad bacimo pogled na ovu klupu i na njihova mesta sedenja, jako je ograničeno kako mogu da sede, ali pored ovog rasporeda možemo da imamo još jedan raspored, a taj drugi raspored bi bio da situacija bude obrnuta, da prvo recimo ovde sedne neka devojka, pa ovde, pa na kraju ovde, a mladići da sede na mestima 2, 4, 6, tajde, samo ću ovako da ispišem. Što znači da imamo raspored ili ovakav raspored sedenja ili ovakav raspored sedenja. Znači imamo dva takva rasporeda sedenja i rešenje na koliko načina mogu da se rasporede da sede zajedno dobijamo tako što izmnožimo sve ovo. Znači to će biti 2 puta ajde, permutacije bez ponavljanja od 3 elementa, permutacije bez ponavljanja od 3 elementa, to će biti jednako 2 puta 6 puta 6, odnosno to će biti 2 puta 36, odnosno 72. Drugim rečima zaokružit ćemo ovaj odgovor po da, u pitanju je 72 rasporeda. To je to što se ove lekcije, vidimo se u narodnoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.